Kako je bila prošla godina? Šidsko kulturno leto otvorio je direktor Kulturno-obrazovnog centra Šid Srđan Malešević i prisutnima najavio sedmodnevni program ove veoma posećene i sadržajem bogate manifestacije. Prve večeri dašak nešto drugačijeg ritma šidskoj publici doneo je novosadski kvintet Tango, izvodeći novi žanr tanga koji je Astor Piazzolla uveo kroz svoje kompozicije. Koncert je deo repertoara muzičkog festivala Eufonija, a nakon virtuoznog izvođenja na harmonici svoje utiske je prenela Dragana Kuzmanović, frontman kvinteta i profesor harmonike u muzičkoj školi Filip Višnjić u Šidu. Ja sam iskreno izuzetno zadovoljna s obzirom da tango muzika je nešto, da kažemo, što nije baš toliko prisutno kod nas na sceni muzičkoj. Meni je jako drago, Šid je, mislim, ja ovdje radim, dugo godina sam u Šidu i Šid je moj grad i jako mi je drago da su došli moji bivši učenici da poslušaju i da je bilo ovoliko publike. Jako sam srećna zbog toga. Naredne večeri kulturnog leta ljubitelji rap muzike uživali su uz Jupak band, a trećeg dana sadržaj je bio posvećen najmlađima. Klovnovi, žongleri i glumci svojim interesantnim tačkama zabavili su najmlađe. Ja iskreno ne znam, meni se sve sviđa. Klovnovi. Zašto klovnovi? Pa zato što su mi baš slatki i lepi. Ova predstava. Zašto? Pa zato što volim da gledam predstave i želim da budem glumica kad porastem na mogu u Cveti Naničića. Od sveg sadržaja što se ti mi najviše dopalo? Pa predstava. Zašto predstava? Zato što je smiješna. Centar grada bio je ispunjen šarenim balonima, kostimima i dečijim smehom. Izvedene su dve predstave. Agencija za lepo ponašanje, pozorišta radionica Snova iz Novog Bečeja i Stidljiva aždaja u izvođenju glumaca pozorišta Teatrilo iz Novog Sada. Na našu veliku radost imamo lepu saradnju sa kulturnom ustanovom iz Šida i također obostrana je, da kažem, razmena energije. Šidska publika je veoma zahvalna, najmlađi su fenomenalni, vidi se da su edukovani, da vole, prate pozorište, što nam je veliko zadovoljstvo. Na kraju druženja najmlađi su igrali i pevali uz baneta i leteću gitaru.